Dobrodošli dragi gledalci u spektakl koji se ne viđe svaki dan, ideološki turnir. Ovde se ne igra samo za golove i trofeje, već i za ubeđenja. Ovaj turnir okuplja čak 64 evropska kluba, podeljena prema duhu koji ih prati, od onih levičarskih koji pevaju jednakosti i revoluciji do desničarskih koji brane tradiciju, veru i naciju. A sve to naravno u legendarnoj FIFA 12, gde kompjuter igra, a ja komentarišem, analiziram i uživam u svakoj sekundi. A vi naravno sve to pratite na mom YouTube kanalu. Turnir je zamišljen po sistemu eliminacije. 64 kluba ulaze u prvu rundu, svaka utakmica odlučuje sve. Pobednik ide dalje, poraženi pakuje kofere. Dakle, nema kalkulisanja, nema sutra, samo čista ideološka borba. 1 na 1 na travi uz znoj, suze i nadamo se pokoji smeh. Klubovi su pažljivo izabrani prema političkoj orijentaciji svojih navijača i istorijskom duhu grada iz kog dolaze. Tu su levičarski bastioni poput St. Paulija, Bilbao, Livorna i Raja Valjekana, čiji navijači ne mogu da zamisle stadion bez parola o jednakosti i solidarnosti. S druge strane, desničarski giganti poput Chelsea, Borussije, Dortmunda i Atletika Madrida brane tradicionalne vrednosti, nacionalni ponos i malo grublji ratnički stil igre. Favoriti su tu naravno Ajax, šampion Holandije i klub koji već decenijama neguje napadački fudbal i neverovatnu omladinsku školu, uvek je opasan. Borussia Dortmund, čvrsto desničarskog navijačkog korena, poznata po žutoj zvezdi sa juga i stadionu koji drhti, uvek ide do kraja. Atletico Madrid, tvrdo, ratnički, desničarski klub iz srca Španije, čiji igrači na teren izlaze kao u rov. I naravno Chelsea, desničarski simbol londonskog fudbala gde su huligani i plava boja odavno postali institucija. Biće zanimljivo vidjeti i AC Milan, Marseille, Porto pa čak i Celtic koji kao levičarski simbol katoličke Irske ima poseban naboj kad god istrči na teren. Naravno, svaka priča ima i one simpatične male klubove koji mogu iznenaditi. Midtjylland, Nottingham Forest, Kaiserslautern i Brøndby možda nemaju zvezdane sastave, ali imaju srce i tradiciju. Jer kao što bi Višković rekao, fudbal nije matematika, nego magija. A šta može biti bolje za otvaranje turnira nego susret istoka i zapada? Ruski Zenit iz Sankt Peterburga protiv španskog Betisa iz Sevilje. Zenit, klub iz srca Rusije, u posljednjoj deceniji navikao je da pobeđuju u domaćem šampionatu, ali da proizvodi legendarne momente, poput onog čuvenog videa Artema Zjube, koji je pokazao više tehničkih sposobnosti nego što smo ikada mi želeli da vidimo, ali dobro. Betis sa druge strane poznat je po navijačkoj levici i entuzijazmu. Doživeo je pravi preporod uz Brazilca Antonija, koji je nakon epizoda u Manchester Unitedu u Sevilji pronašao i formu i verovatno duhovni mir. Biće to sudar ideologija, konzervativni ruski Zenit koji je caristički protiv španskog Betisa sa levim srcem. Ko će pobediti, disciplina i hladnokrvnost ili strast, improvizacija. I veliki pozdrav svima. Kao što možete vidjeti u ovoj prvoj utakmici ovog prvenstva imamo Real Betis i Zenit. Zenit je tim koji nikada ne igra neutralno, a imamo na drugoj strani Betis, klub gde se više viče Viva la Revolucion nego gol. Tako da ovo nije običan meč, ovo je pre svega jedan filozofski sukob, ruski gas protiv španskog sunca. Tako da vidjet ćemo kako se odvija ovu utakmicu. I da vidimo kako će se odvijati ova utakmica. Pre svega ono što moram da kažem jeste da će Zenit verovatno igrati kao da brani pravoslavlje, a Betis kao da širi revoluciju. I ovo uopšte nije samo fudbal, ovo je Hegelova dijalektika u kopačkama. Da vidimo Benjat, da vidimo šansa za Benjata, da vidimo da li će to možda probiti rusku odbranu. Ne, izgleda da je ovo bio preloš šut Benjata i Malafajev, sada golman Zenita, ima loptu. Da vidimo. Geržakov. Dorado. Ako Betis danas pobedi, to znači da je to pobjeda revolucije, a ako Zenit pobedi, to znači da je to povratak carstva. Lazović,
Lazović, Keržakov, Zirjanov, Dani, Denisov, Lazović, Dani, ovo je bilo jako loše, ali meni je ovo bilo sad jako loše zato što Dani se uopšte nije snašao sa loptom. Benjat, Montero i odbranio je to Malafajev, svaka čast. Svaka čast za Malafajeva. Šta će ovdje biti? Obe ekipe igraju jako zanimljivo, ali da vidimo šta će ovdje biti. Da li će se probiti španska odbrana? Da vidimo. Kriskito i šansa za Keržakova. Šta je sad uradio Keržakov? Ovo je nemoguće. Jao, ne radiš ono što sam ti rekao, jebem ti lebac krvavi. Ovo je nemoguće da je ovoliko loše promašio. Pa koga plaće, ljudi moji? Znači, ne mogu da verujem, stvarno. Da vidimo. Salva Sevilla, šansa, ništa. Betis ima loptu, ima i dobre šanse, ali u završnici kao da im ponestaje ideje. Više pasova nego u parlamentu, ne znam, stvarno, mislim, jako zanimljiva igra. Malafajev. I kratak pas do Bruna Alvesa. Zirjanov. Keržakov, ide Keržakov, to dobro, ide Keržakov, da vidimo šansa za Keržakova i ništa, ponovo je promašio Keržakov, strašno šta je promašio, stvarno, sam je bio sa golmanom, mogao je da dodaje igraču, međutim, on je samovoljno to uradio, tako da vidjet ćemo da li će Zenit stići kazna za ove greške. Kasno. Vidimo, Širokov. U ovoj situaciji ruska odbrana izgleda kao kremlj, znači niko ne prolazi bukvalno, ali dobro. Zirjanov, da li će tu biti šanse? Zirjanov, i evo šanse, gol, Keržakov, Zenit vodi, ruski top pogađa pravu mrežu. To je jako lep gol bio, znači kao što možemo vidjeti, dobar gol, 30. minut Keržakov, Zenit vodi 1:0. Tošić, Santa Cruz. Konačno je Keržakov iskoristio priliku i uspeo je da da gol. Betis pokušava da igra umetnički, ali ovo je, ljudi, fudbal, ovo uopšte nije izložba slika, ne znam da li im je to jasno. Zirjanov, ide Zirjanov, da li će to biti možda šansa? Keržakov, ide Keržakov, Lazović, jako loše je to Lazović šutirao. Publika se trese, mreža se ljulja, a istorija se polako piše, tako da vidjet ćemo kako se odvija ova utakmica. Tošić, Santa Cruz, evo šanse, međutim offside. Offside je to bio, izgleda, tako da čist offside i ne uspevaju igrači Betisa da stvore šansu. Bruno Alves, Zirjanov, da vidimo šta će ovdje biti. Salva Sevilla, šansa za Salva Sevilju, izgleda dodaje tamo do Montera i šansa, ništa, pokušao je to nešto Ruben Castro, međutim jako loš šut, kao da nije ni gledao da je šutira, tako da ne znam šta da kažem, stvarno. Malafajev. Da vidimo šta će ovdje biti, 4 minuta nadoknade čak. Tako da vidjet ćemo šta će ovdje biti. Da vidimo Ruben Castro, da vidimo.
šta će ovdje biti. I kraj poluvremena, kraj prvog poluvremena, Zenit vodi 1-0. Dobra igra obe ekipe, ali vidjet ćemo kako se to odvija u drugom poluvremenu. I da vidimo kako će se to odvijati u drugom poluvremenu, Betis će sada pokušavati da preokrene, ali Zenit brani kao da je to pitanje nacionalnog ponosa, ljudi. Znači moramo to da shvatimo. Tako da, daj da vidimo da li će Betis uspjeti da izjednači. Da vidimo Salva Sevilla. Montero. Jao, jako loše za Montera. Betis izgleda traži inspiraciju, međutim lopta im beži kao da ima pasoš. Tako da lopta beži iz ruke španskih igrača. Da vidimo Zirijanov. Zenit napada kao sneg u decembru. Da vidimo šansa, gol! Gol! 2-0 vodi Zenit. Zirijanov ovoga puta. Da vidimo, Ruben Castro. Šta se ovdje dešava? Vodi Zenit izgleda 2-0, mora da sačuva ovo vojstvo. Da vidimo, Ruben Castro. Ništa izgleda. Ništa izgleda za Real Betis. Ništa izgleda za njih. Izlazi Lasović, ulazi Rosina. Da vidimo. Gerjakov. Salva Sevilla. Dani. Ide Dani. Da vidimo šta će ovdje biti. Dani. Zirijanov, evo prilike. Gerjakov. I autogol. I da li je bio autogol ili je Gerjakov dao gol? 3-0. 3-0 za Zenit, Gerjakov ovoga puta i izgleda se nisu uspjeli odupreti ovim napadima igrači Real Betisa, pokidani su totalno. Španski komunisti su izgleda izgubili ovu utakmicu kao komunisti u španskom građanskom ratu. Tako da, šta je tu je? Gerjakov je ovog puta dao gol. Jako dobra igra Zenita. Ja sam pomislio da je čak autogol. Međutim, izgleda da je to neki igrač Betisa iskoristio na loš način i sada Betis gubi 3-0. Tako da vidjet ćemo kakva je situacija, ali sve više mislim da je gotovo za Betis. Mada, ne znam stvarno šta će tu biti. Santa Cruz, ništa. Santa Cruz, ništa. Izlazi izgleda Montero, a ulazi Ezequiel. Malafajev, Lombarec, Širokov, Zirijanov, Gerjakov, da vidimo šta će ovdje biti, Denisov, Anjukov, Zirijanov, ništa izgleda, Dani, Salva Sevilla, Crisquito, Dani, Gerjakov i da li će to ponovo biti autogol? Neće, izgleda jako loša odbrana igrača Betisa. Brane se kao posljednji vojnici u španskom građanskom ratu, ali dobro. Zirijanov. Da vidimo. Gerjakov, gol! Kakav gol Gerjakova za 4-0! Pa ovo je poražavajuće u jednu ruku, ali u drugu ruku braća Rusi razbijaju i vraćaju se na međunarodnu scenu. Kakav gol Gerjakova! Ulazimo u posljednjih 10 minuta ove utakmice, tempo je jako dobar za ekipu Zenita. Zenit je pritiskao, a Betis nije odolevao, 3 gola su primili u ovom poluvremenu. I izgleda da će ovdje biti pisana istorija.
Tako da vidimo da li možda makar malo smanji ovo vođstvo Zenita, ali iskren da budem, kako igraju, čisto sumnjam. Da vidimo, Rosina, Denisov, Keržakov, Rosina, ide Rosina, to jako dobro i to je 5-0, ljudi moji, šta je ovo? Izgleda da je Zenit razvalio ekipu Reala iz Betisa. Ovo je nevjerovatno. Sad je sve jasno ko je pobednik, mislim da više ni ne moraju da daju golove. Ekipa Zenita, 90. minut je i 5-0 za Zenit. 5-0. Nevjerovatno. Stvarno nevjerovatno. I neće to biti neke nadoknade, mislim da uopšte neće biti nadoknade. Tako da, to je to, dragi gledalci. Zenit 5-0 je pobedio protiv Reala iz Betisa. Zenit je pokazao čeličnu disciplinu, Betis romantični duh, a mi smo dobili jedan spektakl gde je Zenit dominirao. Vidimo se u sljedećem meču šampionata ideologije, jer fudbal nikad nije bio samo igra. Tako da uživajte. Do sljedeće utakmice, veliki pozdrav.